Izgoreo stan, izgoreo lokal, izgorela fabrika, izgorela šuma. To su sve češći natpisi u medijima, baš ovakvi. U svetu u kome živimo, svedoci smo da nam zbog zastarelih instalacija, na primer, preti požari. Ali sve češće se dešava da baš zbog brzog načina života zaboravljamo jesmo li pogasili se u stanu, pa prouzrokujemo dobro poznatu brigu, dodatni stres, u najgorom slučaju požar. Mi nismo ni svesni da samo jedan detalj nepažnje može da izazove požar. A kada se to dogodi, onda smo u iščekivanju kojom dinamikom i brzinom će stići prva vatrogasna ekipa. A, i evo, kada je moj gost ušao u studiju, ja sam rekla dobar dan, ali i poželjela svim hrabrim ljudima, zapravo vašim kolegama, dobrodošlicu u ovu emisiju. Vi ste danas njihov predstavnik. I evo, pričamo zaista o svim situacijama, mogli bi da nabrajamo i vi to mnogo bolje znate, što bi se reklo, sa terena. I Dragan Milković je naš gost. I ono što sam htela da vas pitam, jer leto nekako vreme kada se podrazumeva ova dinamika naslova, kako smo počeli, odnosno dešavanja i kada je grad u pitanju, ali i širi prostor same Srbije? Pa, ne. Moram vam da vam odgovorim kratko na to pitanje, sad ću da obrazložim to što sam rekao. Zašto? Zato što mi stalno, vatrogasno-spasilačka brigada, to je sektor za vanredne situacije, i imamo posla tokom cele godine. Pa da vam ilustrujem to samo da vatrogasno-spasilačka brigada Beograd u toku godine ima negde od 5.500 do 7.000 intervencija. To znači da se svakog dana, evo, od početka ove godine smo imali preko 2.000 samo požara, preko 4.000, skoro 4.500 intervencije sve ukupno. To znači da se svakog dana na teritoriji grada dešava nešto, da li je to požar ili da li je to neka druga vanredna situacija, kao što su saobraćajne nesreće, teške saobraćajne nesreće. Priđećemo o tome da vi zapravo ne delujete sami. Hemijski akcidenti i tako dalje. Ili evo sad je kiša, pa poplave, crpljenje vode i sve ostalo. Znači sve ono što su vanredne situacije, tu mi reagujemo. A što se tiče požara, recimo, statistika je, naravno, zavisi šta hoćemo da kažemo statistikom, tako, ali ajde da upotrebimo. Ali dobro, da, statistika nekad u nekim slučaju nekad može biti naporna, a nekad može zapravo dati pravu sliku. Pa evo samo možda je malo da smo mi u toku februara meseca imali pa blizu 500 intervencija. Ali nam to logično, Dragane, ako konstatujemo da ipak zimski period nekako nose grejna tela, upaljeno mnogo stvari i šporeda, onda je instalacija koja je dobro poznata rana Beograda dotrela. Pa zašto je to interesantno? Zato što smo u februaru mesecu većina tih požara bila na otvorenom prostoru. Nije bilo snega, nije bilo kiše, pa su onda naši sugrađani... Šta je to uzrokovalo, da? Pa ne mogu... Da, sad, mislim, ali kao u glavnom... Pretpostavka, ja to stalno kažem, svaki požar ili svaki događaj je ljudski faktor. Ljudski faktor nije samo ako grom udari negdje ili neka prirodna pojava ako bude, a sve ostalo, ako je elektroinstalacija ljudski faktor, u smislu jer mi održavamo te elektroinstalacije. Mi smo odgovorni za isti, da. Ako ostane uključeno nešto, ne znam, da li punjač za laptop ili mobilni telefon, grejalica, klima, šta god, opet je to ljudski faktor, jer da smo mi to uradili, to jeste da smo mi bili oprezni, ne bi došlo do... Sad ste mi dali odličan šlagvort, jer zapravo sam htjela da napravim neku vrstu poređenja, možda opet kroz tu statistiku, jer mi imamo jedno ubrzanje i kada je Beograd u pitanju i kada govorimo o širenju Beograda i o dinamici samog grada, ali imamo i nove pravce u savremenoj tehnologiji. I malo ćemo pročitati članak "Ne ostavljajte punjač kada izađete iz doma", laptop, sve te stvari, telefon, jer to stvarno ima veze? Evo sad profesionalca pitam. Pa da, naravno. Znate kako, opet se vraćamo recimo na zimski period, onda apelujemo da se ne ostavljaju grejna tela, da se ne ostavljaju grejalice, ne znam, i tako dalje. Sada, kada je letnji period, apelujemo da se ne ostavljaju uključene klime i svi oni uređaju za rasklađivanje koje koristimo, naravno, najpre klime. Ali sve vreme, tokom cele godine, apelujemo da se ne ostavljaju punjači laptopova, mobilnih telefona, bilo šta, zato što može doći do nekog malog sitnog kvara kada je stalno na napajanju, na struji. Pogotovo ako je taj punjač priključen na potrošač, znači da li telefon ili laptop, šta god. Zato mi stalno apelujemo, zašto? Zato što su to sve trenuci, ali bukvalno sekunde, kada se sve to dešava. I mi smo imali zapravo kuće, prošle godine i cijela kuća, upravo zbog tog ostavljenog punjača,
izgorela. Pa ima dosta situacija gde je zbog razno raznih tih punjača ili tih elektrouređaja došlo do požara kvara na tim elektrouređajima. Mi u poslednje vreme, recimo imamo sada, kad je počelo bilo ono toplo vreme, imali smo povećan broj požara na klima uređajima. Zato što naši sugrađani ostavljaju klima uređaje da rade 24 sata, dolazi do zagrevanja, pregrevanja kvarova, kratkih spojeva i onda izaziva požar. Imali smo pre par godina primjer da, ne samo pre par godina, može uopšte da se desi uvek, da je od spoljne jedinice klime zahvaćen deo krova i onda izgorelo celo podkrovlje na stambenoj zgradi. Tako da su sve to situacije o kojima mi moramo... Mi u svakom trenutku, u stvari, rekli ste malo pre, brzo živimo, jeste, brzo živimo, ali možda smo mi, to je već druga tema, nametnuli sami sebi taj brzi život. Ali moramo da vodimo računa pre o sebi, svojim ukućanima i svojim komšijama. Jer svojim činjenjem ili nečinjenjem, sve jedno, ugrožujemo živote, naše živote, naših ukućana ili naših komšija. Gospodin Mikoviću, evo sad, upravo ste mi dali dobar šlagvort za možda poslednji utisak koji sam imala, a to i sad se otvorila ta diskusija na temu kafići u stambenim zgradama. I zapravo imali smo reakciju vatrogasaca, mislim možda i za vikend bilo, vi me podsjetite, novobeogradska zgrada u pitanju. Prekič. U ponedeljak ujutru. To je zbog dinamike. I onda smo imali i zapravo ljudi ni krivi ni dužni, ovo što kažete, su bili žrtve, odnosno njihov prostor, stanovi, zato što je buknuo požar, iako su ekipe stigle za minuta četiri, ali zato što je u tom kafiću neko bio u nekom raspoloženju, bacio ne znam šta i zapravo buknulo je sve i to je bio ozbiljan požar na Novom Beogradu. Pa jeste ozbiljan požar, ali opet se vraćam na to, mi stvarno ne znamo šta je uzrok požara zato što to rade... Da rade uviđaj kad mi završimo sa našim poslom, to jeste sa gašenjem požara. Ali to je ono uopšteno što sam rekao, da svi mi moramo pojedinočno, pre svega budemo svesni da uvijek postoji neka opasnost i da ja sad ovo dok govorim, onda sigurno neki vaši gledaci kažu da, ovo je priča, ja sam evo godinama da stoji punjač uključen, recimo, pa se nikad ništa nije desilo. Pa, sve postoji prvi put. Upravo to ono što naš narod kaže, da, ja sam to radio 100 puta, ali vas to prvi put kad se desilo... Da, ne znam zašto, to bismo kod ti profesionalno kaže, ne, nemoj, postoji mogućnost i velika. I kada bismo mi eliminisali tu mogućnost, onda ne bi ni dolazilo do tih nezgoda. A, stvarno, mi znamo da zapravo sada kada imamo i tu dinamiku o izgradnji grada, koja je krenula još 2000. godine, i onda sam često sedim s prijateljima kao sad treba vatrogasci da provere sve te instalacije da bismo mi dobili finalnu građevinsku dozvolu. Jel sada vi možete da ispratite vaše ekipe, broj ljudstva, upravo to, a da ne pričamo o nekim kao redovnim kontrolama objekata. Kako to izgleda? Kako kontrolišete instalacije u Beogradu? Pa ovako... I dajete dozvole. Mislim, to je vaš segment. Da. Upravo to hoću da kažem. To nije naš segment. Nije više. Ne, ja sam komandant vatrogasno spasilačke brigade Beograd. U upravi za vanrednu situaciju u Beogradu. Malo je komplikovano, ali tako je. Dobro. A u okviru uprave za vanredne situacije je i inspektorat, to jest nadzor objekata i ostalo, tako da naše kolege inspektori rade, a inače rade stvarno nadzore i rade provere i sve to. Kažem opet, nije stvar samo u tom trenutku izgradnje, nego i posle toga održavanja tog objekta i ponašanja u tom objektu. A to ste lepo sad i rekli, velika izgradnja, dinamika izgradnje u gradu, a ono što nam predstavlja još jedan veliki problem, a to je pristup samim zgradama, u smislu da naši sugrađani parkiraju svoje automobile na mestima gde ne bi trebali da parkiraju svoje automobile, da izađu, ono čuveno, izađu iz auta, procene oni da li može da prođe drugi auto, uopšte nikom najvjerojatnije ne pada na pamet, da treba da prođe naš kamion koji je gabarita, recimo kao neki malo veći kamion ili šleper. Imamo vozila koje su za radne visine lestvene i platforme koje su veličine šlepera. I svi putevi kada se radi raskrsnice i sve to kada se radi, onda se uzima u obzir i to. Međutim, kažem, naši sugrađani daju sebi da zapravo da odluče da tu ne bi trebalo ništa da prođe više. I onda više, ne može dok izađe neko dok da... Mi imamo standard propisani, a to je da naše ekipe od trenutka kada dobiju dojevu, to jest
poziv da se nešto desilo, a poziv je na broj 193. Da, to mi je odlično, naše... stalno moramo da ponavljamo. Da, 193... Pa ja to ponavljam zato što sve naše, naše sugrađane moraju da znaju da samo na 193 kad pozovu dobiju vatrogasci i mi izlazimo na teren. A kako, koji je bio onaj stari broj? 93. 93, tako jedinice. Koji je bio uvijek u telefonu nekako jeste, onom fiksnom. Jeste, da. Bila su ona čuvena 92, 93, 94, policija, vatrogasci i hitna pomoć. Tako to su tri hitne službe koje su isti broj, samo jedinice. Jedinice, jeste. E, to mi je drago da ste rekli. Ali ono što sam hteo da kažem, to je da naši sugrađani moraju da budu svesni, da moraju da pozovu 193 da bismo mi znali da se nešto dešava i da izađemo na teren. A što to kažete? A zato što većina naših sugrađana slika i snima i stavlja na društvene mreže pre nego što pozove broj 193. I onda svi podrazumevaju da je neko drugi već zvao i da je neko drugi već obavestio vatrogasce. Mi, kažem, imamo standard da od trenutka kad dobijemo taj poziv na 193, za jedan minut naše vozilo mora da izađe iz garaže. Zašto? Zato što je jedan od presudnih faktora je i brzina stizanja, to jest da požar bude u što manjem obimu kada mi stignemo na lice mesta. I da zapravo bude što kraće vremena. Mislim, da ga ugasite razvoj, što pre je, pa upravo to, da pre svega nema ugroženih ljudi, ako ima ugroženih ljudi da mi stignemo što pre da ih spasimo. Da smo kultivisani na temu onoga kad se čuje vaša sirena da se automobili automatski sklanjaju? Pa mogu reći da se većina naših sugrađana sklanja, ne mogu reći hvala da se svi sklanjaju. Hvala na diplomatskom odgovoru, da. A druga, još jedan naš apel, a to je da nikako naši sugrađani ne koriste naša vozila kao, da kažem, neki štit ili prolaz. A ono pa kao prate, pa da. Pa jeste, prate. Zašto? Zato što oni ispred naših vozila ne vide šta se dešava. Može doći do naglog kočenja i do onda nezgode i podletanja tih koji pokušavaju da prate naša vozila. I još nešto, možda vama neobično, ali ono što se s vremenom ponekad desava. Ništa mene ne može da iznenadi, izvolite. A to je da neko pokušava, daj da kažem tako uslovno rečeno, da se trka sa nama kroz grad. Da li će oni biti brži i tako dalje? Pa imamo raznih slučajeva, zato ja sad o ovom... Novi fantomi na ulicama Beograda. O tome svemu tome pričam da bismo izbjegli sve te situacije. Da, i da prosto postanu svesni o ozbiljnosti onog trenutka kada vi upalite sirenu, pa, da idete nekome u pomoć. Upravo to, kada mi uključimo naše rotacije sirene, to znači da je nekom ugrožen život. Tako je. I da je nekome potrebna pomoć. To je isto kao i mi, kao i hitna pomoć, kao i policija. E, ono što je sada meni važno, i to se sad tako lagano izgovara u televizijskim prilozima, i ostane nekako kao uz vetar. Trebalo bi vratiti ponovno zapravo ono u obrazovanje školsko, osnovno, pa tu se steknu navike. Sveće, mi smo imali to kao što dolazili su nam instruktori koji su nam objašnjavali decu, koliko ste sami kod kuće, bilo je takvih slučajeva. Ovako treba da reagujete u situaciji požara, poplave, ali sećam se požara, na tome je bio fokus. Pa, i mi smo bili osvešćeni i ono, naravno, panika preuzme svoje, ali vrlo brzo moraš da se setiš toga šta ti je vatrogasac rekao. Znate to postoji? Kako, upravo to sam htio da kažem, da to postoji, da Ministarstvo unutrašnjih poslova po svim svojim linijima rada, drugi i četvrti razred osnovnih škola obilaze naše kolege, ima tačno raspored rada i jedna od tema je i vatrogasci, to jest vanredne situacije gde moje kolege odlaze u škole i drže predavanja deci i objašnjavaju svim tim opasnostima šta treba činiti. A zgrade, kada govorimo stambene zgrade takođe obilaze naše kolege, posebno visoki objekti, to znači 6 i više spratova, gde naravno to je opet dobra volja stanare, da li hoće neko da siđe dole da sasluša to, kolege koji dođu da objasne šta treba činiti u određenim situacijama ili ne činiti. A dobro, mi kad se malo pravimo to tvrdoglavi, pameti, znam, kao to sam prošao, znam kako da reagujem. A šta se dešava onda na terenu, od toga znam kako da reagujem, do zaista prave reakcije kada požar... Da. Počinje da. U prostoru u kome živite. Samo sam htio da kažem, više idemo dotle da idemo čak i u obdanište i čak i male deci objašnjamo šta to je učinje. Super što su mlađi i to tako, više slika da, ostaje. Tako, eto, da se mi stvarno trudimo sve što je do nas da edukujemo od najmlađih do najstarijih. To je dobra vest. A posle to, pa, to je sad do svakog nas pojedinca, da li će to primeniti, da li će shvatiti to, da kažemo, ozbiljno ili će ovako shvatiti. A šta bismo morali da znamo, evo sad, nas podsjetite? Pa, evo, zavisi sad, pre svega, ajmo, počnemo ceo tok, recimo, da je neka intervencija u stambenoj zgradi, a to je da
recimo, pre svega, eto, to sklanjanje u saobraćaju, kulturu u saobraćaju, da kažem ukratko, onda kad mi stignemo lice mesta, da treba, da se nikako ne koriste liftovi, nikako stepenište prostorne se ne koristi, da se ne izlazi iz stanova u slučaju da nismo neposredno ugroženi od požara. U slučaju pojave dima, da se stave mokre krpe, čaršavi, šta god oko vrata, da kažem da što bolje zadihtujemo, da ne ulazi dim u naš stan, da odemo u krajnju prostoriju našeg stana, što dalje od požara, zatvorimo sva vrata za sobom, pozovemo taj čuveni broj 193 i kažemo gde se nalazimo, onda će vatrogasci doći po prioritetima, naravno, i izvršiti evakuaciju ako je potrebno. Ako nije potrebno, rećemo, dostavite u svojim stanovima. Ukoliko je neko ugrožen od požara u svom stanu, on treba što pre da napusti svoj stan tako što će da natopi neku tkaninu, stavi preko lica i preko nosa i da ode u najbliže sigurno mesto, to znači kod komšije u stan ili sprat ispod ili kako već, da se pomeri. Nikako da ne pokušava da celo stepenište prođe peške, a ne posebno da se koristi lift. Jer stepenični prostor i lift u tom trenutku su dimnjaci. U tom trenutku su dimnjaci zato što sav dim ide u taj prostor i podiže se i ka višim spratovima i polako ispunjava više spratove i onda se kako popunjava, tako se ilazi ka nižim spratovima. I opet kažem, 193, obavestite vatrogasce gde se nalazite. U slučaju da napustite vaš stan, naš savjet je nemojte da ga zaključavate, jer mi moramo da svaki stan proverimo, da budemo sigurni da u svakom stanu, onaj koji je bio ugrožen od dima, naravno i od požara, svaki stan moramo da proverimo da li je slučajno neko, ne daj Bože, nije ostao u tom stanu. Jasno. I u slučaju da su zaključena vrata, mi moramo naslednim putem, to jest, da kažem tako da bi nas svi razumeli, da razvalimo. I pošto su nama, opet kažem, jedan od značajnih elemenata i to vreme, mi nemamo vremena sada, gledamo čiji je ključ, gde je ključ, kako da uključimo, moramo nasledni putem. Nego brza reakcija, moramo nasledni putem. Zato je naš savjet u tom trenutku da ostave otvorena širom, nego da ne zaključavaju vrata stana, ali u svakom slučaju da zatvore vrata za sobom. Sve jasno. I ono što hoću da vas pitam, a ušli smo sa tim, a vi ste malo ipak skrenuli pažnju na neku novu pojavnost, a to je da se nekako mislim da opet su to klinci, što bi se reklo, slučajno su mladi ljudi koji su puni adrenalina, ne opravdavam nikako, ali hoću da vas pitam za mladi ljudi, mislim, ljudi se sad mladi vezuju za neke atraktivne poslove koji brzo donose neku, ako sve da bude brzo, i priču veliku količinu novca, mnogi od njih bi tako voleli, jer postoji interesovanje dalje u nekoj dinamici ako bismo opet napravili neko poređenje upravo za jednu dečaka da želi da postane vatrogasac. Ne samo kad je dečak i kad vi dođete, pa oni budu fascinirani, već kada odrasti, kada bira svoje zanimanje. Pa evo, već nekoliko godina unazad, svake godine Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisuje konkurs za 300 vatrogasaca spasioca za celu teritoriju Republike Srbije. Posle, zavisno od potreba po jedinicama, popunjavaju se ta radna mesta. Tako da svake godine su popunjeni svih tih 300 radnih mesta i ne samo dečaci, nego imamo i koleginice koji rade kao vatrogasci spasioci. Tako da, evo, trebalo bi, ja se nadam uskoro, da se raspiše konkurs za ovu godinu i pozivamo putem, samo da prate, recimo, sajt Ministarstva unutrašnjih poslova, gde je objavljeno da je raspisan konkurs i da se prijave. Naravno, moraju da se prođu određene psihofizičke provere, bezbednosne provere i sve ostalo koje ispunjava uslove, ulazi na spis, na ovaj rang listu i prema rang listi bude... Prioriteti, ko posto bude dobar. Zadovoljni opremom, je li tu sve u redu? Pa jeste, mi svakog dana, naša jednostavna posao gde se naša oprema svakog dana je maksimalno iskorišćava, da kad tako kažem. Zato vas i pitam. Idemo stalno u obnavljanje te opreme i u opremi vozila. Dobro, zato što je bilo malo zastoja kada sam poslednji put ja pričala sa vašim kolegama, davno je to bilo, ne, kad pogledali ste me, tako da znam da je bila oprema problem, drago mi je što to više nije tako. I kada govorimo o broju vozila koji zadovoljavaju potrebe jednog grada poput Beograda, je li tu sve u redu ili bi moglo i bolje i jače i više? Upravo to sam htio da kažem, da uvek može bolje, uvek može više, ali sve ono sa čim mi raspoložimo, to je Sektor za vanredne situacije i Vatrogasno-spasilačka brigada Beograd, sasvim dovoljno da naši sugrađani budu bezbedni. A ono što bih ja dodala kao neko svoje lično iskustvo pre neki dan, prekontrolišajte svoje vozilo pre no što krenete na malo duži put, pogotovo kada su visoke temperature. Pa za početak
sipajte vodu, da ne prokuva, jer nažalost to su neke scene koje možemo često videti, a negde smo pre od naših deka, tata imali tu kulturu da pre ne se krene na put se ono vozilo dovede u to stanje, da svi koji su u kolima budu bezbedni. Da se prekontroliše vozilo, ali ja bih samo još dodao i da se ponese jedan mali S aparat, to je aparat za početno gašenje požara, za ne daj Bože. Za ne daj Bože. Hvala vam veliki gospodine Mikoviću što ste bili gosti emisije, a mi danas i što smo bili uopšte u prilici da pričamo sa vatrogascima.